Ti mi kažeš, gospodine Bojčević. Nisam, to je teško baš. Teška je robota. Ali popi malo prolom vode. Ajde, evo imaš, ajde, imaš fore. Ajde nekog drugog. Imaš, imaš fore, tamo toliko da čujemo još jednu pesmu Bojčevića. Imamo kad kažeš Šalom Žirju. I, meni je ta pesma lepa, i, lepo je to otpeo, i sve to. Isto li ja tako otpeo, i, lepo je to sve. I onda sale, odaj Šalom, ne daj nešto drugo, samo lepo. Oh, meni je ovo korektno. Super je to otpeo, i, a mogu vas i to malo bolje otpivati. A sad? To je vratno sada, zve. Mogu je, ali nekad prema drugi po drugu, pesku i sve to.